kaži šta ti. 31.000! Jesi se nadao ovome, ljubite tako? 31.000 kada? Nisam za nikada. Polako, ljudi. Ovo je tako strašno. Vi nas ubijate, brate. Nemojte da zaboravite da slikate ovo. Vi nas ubijate sad, brate. Ovo će da bude nešto najjače na svijetu. Koje brdo se napravilo od suha. Još 100 ljudi. Još skoro 100 ljudi. Au. Sad će ovdje. Sad ću ovdje. Brate, sad sam počeo već da se Ja bukam. Ljudi. Oh, fuck. Ljudi, hvala vam svima, ne znam što da vam kažem. Vi ste najjači na svijetu, majke mi, vi ste... Brate mili, da mi je neko rekao, sećam se da smo se takmičili koji će stigne do 100.000 suba, ja sam imao 50.000, rekao sam da nikad neće stigne do 100.000. I jebem ti život. Odbrojavamo milion. Oh fuck. Kad se popne. Nećemo ni da vidimo, bukama. Vidjet ćemo, hvala. Ljudi, samo vam se zahvalim, hvala vam. Hvala vam toto. Ne moramo ni da ga dostignemo. A kako ono? Da. Ja. 34.000. Zagrate. Ovo ti je bukvalno se, ono, pravi se suspenzija, ono, samo gradi se ono i čeka se. Ljudi, hvala vam što ste ovolika broju! Milioni 130.000! Bravo. Čale. Držali. Tekinu srce. Ej, kuka, treba pijemo vino, bre. Ste normalni? Da smo živi i zdravi svi. Bravo. Ajde, bre, sad ću da umrem. Sad ću da umrem. To je to. Vidi, mi se krvimo s donacima. Da ste vi meni svi živi i zdravi. Dugo smo. A dugo smo. Au, čekali smo, bre. Ja ne mogu da verujem. Ovo je jebote. Sad imaš jedan govor da ju držiš. Živi zdravi, Sane. I tebi želi brat da ti stigneš na milion. Da ne gde da se veselim. Sad smo već 800 suba preko miliona. 800 suba preko miliona. Ne znam. Bukama ne znaš šta da kažeš, znam. Čestitke. Hvala vam Zaboli srca. komentari. Zaboli komentari. Ne može više raditi tako. Ok, zaboli su vam na komentare. Kako znam koliko ih? Evo. Tipa... 34.900 i nešto kada. Ja sam se prozvojio. Meni treba jedno vino još. Ovdje se ne vidi se lepo cifra milion, ali sad se vidi. Držat ću ovako. Živi! Vi meni bili!
sam se rodio. Jes. Ja nikad lepši osjećaj nisam imao sam kad smo pobedili Chicken Dine prvi put. Kad smo osvojili. Jedni gol. Aj, oj, brat. Ljudi, pred 4 godine Charlie i ja delimo iste patike da ja idem u školu. Dobio patike, bio u Beč da radi, da nađe posao. Pravo sam birove. Tražio posao u Beč. Nismo imali dinar. Došli isključeni, taj da nam isključe struju, on gore u Beč proda tablet. Da nam pošalje pare. Išli smo da mu pošalju pare da plati struju. Ej, Bože, šta može da se promeni? Sve može u životu da se promeni. Zato da se trudite uvek. Samo pozitivno da gledate. I samo napred. Svi vi, i youtuberi, i ovi koji će sutra da postanu youtuberi. Samo gledajte pozitivno i napred. Nema kraja. Nismo imali ni pare za odelo za maturu. A evo ga Oliver. I evo tu je sad čovjek koji nam je poslao da kupimo 100 evra. Da kupimo odelo. Meni za maturu, za osmi razred. I da mi je neko rekao u to vrijeme da ću za 4 godine da odem na more i da ne razmišljam da li imam neki račun da platim, da li će nam seču struju, da li ćemo da imamo internet i da ću imati iza sebe milion ljudi koji će da prati klipove koje ću da izbacujem i da se grupiram na internetu, ne bi mu verovao. Za neke smo možda seljaci iz sela Drmna kod Kostolca, ali smo jebeno zuzeli ceo Balkan.